Srpska napredna stranka je narodni pokret čiji osnovni cilj da poboljša uslove života kojima žive naši građani da se ovo društvo promeni i reformiše. I kao što sami vidite, polazimo od sebe i uvek smo spremni da damo svoj lični primer i doprinos kako bi neke stvari u našem društvu trebalo da se promene. Danas su aktivisti našeg pokrećnog odbora na Rakovici, odnosno Mijakovci 3, se su pokupili ovde, vidite nedelje ujutro, skoro 150 ljudi koji čiste ovu šikaru i neuređenu deponiju. Na taj način pokazujemo da smo spremni da damo svoj lični primer kako naša zemlja treba, kako naše društvo treba da izgleda. Naravno, svako radi na svom nivou, kao što mi radimo na našem lokalnom nivou, tako se radi u gradu, tako radi predsednik Republike na nivou Republike. I ako svi zajedno na ovaj način radimo, naša zemlja će postati bolje mesto za život. Mi smo stranka koja je u komunikaciji sa ljudima, mi svako da ne razgovaramo s građanima, slušamo njihove probleme, rešavamo probleme, neke rešimo odmah, neke ne možemo da rešimo odmah, ali ljudi bar znaju da smo spremni da saslušamo, imamo neki plan kako možemo da rešimo probleme i znaju da nismo stranka koja daje lažno obećanje. Već stranka koja radi i koja se ne leži od toga i da njeni najviše funkcioneri dođu i da provedu jutro nedeljno bilo kom delu Beograda i da naprosto urade nešto korisno za građane. Zato se prvo zahvaljujem našim članovima koji su uvek vredni i uvek smo tu kada treba da se uradi nešto korisno za društvo, jer neki drugi, verujte mi, članovi drugih stranaka danas sve spavaju i sede po kafićima, ne rade ništa korisno za ljude. A i tako zahvaljujem se naravno i svim drugim građanima koji na ovaj način podržavaju našu stranku i zato mi imamo 45% Beograda, zato što ljudi glasaju za neku deklaraciju. Ja sam Miša Kovačević, predsednik mesnog odbora Srpske napredne stranke za naselje Mijakovac 3. U ovom naselju se zaista mnogo radi, a to pre svega zahvaljujući gradskoj vlasti, gospodinu Vesiću, potpredsedniku gradskog odbora Miličkoviću i predsedniku opštine Kociću. U ovom naselju zaista u posljednjih par godina urađeno puno, skoro sve ulice u naselju su asfaltirane. U planu je da se uradi u naselju kanalizacija i proširenje glavnog puta da bi autobus 48 mogao da ide do kraja naselja. Aktivisti mesnog odbora Srpske napredne stranke svake nedelje imaju po neku akciju, pomožemo komšijama da očiste oko svojih plačeva duž puta jer ima zaista problema, naselje je, kao što vidite, sve su privatne kuće i zbog toga moramo da pravimo ovakve akcije. Svakodnevno pričamo sa komšijama, pomažemo način na koji to možemo, tu je predsednik opštine i predsednik opštinskog odbora kojima ja izložim probleme i nađemo odgovarajući način da pomognemo ljudima u naselju, jer ovde u naselju je preko 50% stanovništva glasalo za nas na ovim izborima i nastavit ćemo da radimo za Srpsku naprednu stranku, jer su ljudi ovde u naselju prepoznali da je samo to politika koja može da obezbedi da naši građani ovde i stanovnici naselja Mijakovac 3 žive bolje i da imaju normalne uslove za život. Hvala.